Zdravo drugari, danas ćemo igrati GTA 5, znači igrat ćemo onaj challenge da se popnemo s ovim tu autom na Mount Chiliad. Znači ja sam želeo ovo da mi bude u gradu i da hvala za 20 subscribera, a specijal zašto nije još izašao specijal za 20 subscribera je zato što neki od vas nisu uopšte pisali dole u komentare, znači za 10 subscribera nisu pisali komentare, znači da odgovaramo na pitanja, zato ja neću uraditi specijal za 10 subscribera. To je za 20, čekaj samo ovu tu misiju jako volim da ih ubijem. Znači kad ubijete ovu dvojicu dobijete jako puno para, jednog ćemo ovako da ubijemo, znači dobijete jako puno para od njih, vidite koliko gori. Sad će da dođe hitna pomoć, znači vidite koliko se para prosto od njih. Eto, to je to. Sad ćemo ići s ovim automobilom na Mount Chiliad. Znači, onaj challenge, ne može mene policija, ja sam ih ubio. Čudo jedno. Znači, idemo sada na Mount Chiliad, pa se vidimo kad stignemo. Evo negde otprilike bi ovde počeo to, kako da kažem, penjanje na Mount Chiliad. Znači, prvo da vam pokažem gde se penjemo, svi znate, čak do one gore tamo, učinilo mi se, mislio sam da sam vidio pticu, znači čak do gore se penjemo. Biće ovo dug put, ali idemo automobilom, ne idemo traktorom, pa da bude sporo. Radit ćemo isto onaj sa biciklom da se popnemo na Mount Chiliad. Isto ovaj challenge je radio Cile ili srpski tutoriali, tako mu se zove kanal. On je isto radio ovaj challenge. Ako pronađem, stavit ću dole link od tog videa. Znači idemo sada s ovim tu, kako se zove, s ovim tu autom da se popnemo. Ako se popnemo, challenge je uspeo, ako ne, nije. Ali meni se čini da će ovo biti lako, sad to mi se možda čini, a možda i neće biti. I da. Znači, nije lako. Sad idemo nazad, polako moram da idem. Ok. Ajde, koristit ću onu prečicu koju koriste youtuberi. Ajde, idemo. To je ova tu. I ništa. Znači, ovo je nemoguće, a možda možemo i ovako da idemo nazad, da uspemo nekako. Isto i to je jedna od tih mogućnosti. I nije. Ajde da probamo. Ne. Kako sad ukoči auto. Ajde, zalec. Idemo prečicom. Ne. Ovo ne deluje. Znači, ova youtuberska prečica ne deluje. Deluje. Znači, ne znam kako ćemo se ovo da uspijemo. Znači, izgleda da je teško s ovim tu automobilom da se popnemo na Mount Chiliad. Šta je sad ovo? Ne možemo da idemo. Klizimo. Opa, morat ćemo. Ništa, ovdje smo mi dole. Sad iz početka ovako odavde. To jest nije baš iz početka, nego tu. Mi smo krenuli čak od tamo. Vi sad ne može ni ovuda da se popne. Ajde, jeste ovaj auto. Ali na putu ide solidno. Dobro se čuje onako.
Dobro se čuje. Idemo, to, daj gas sada, daj gas. Ne. Joj. 3 minuta smo izgubili samo da bi se popeli ovim putem. Sad ćemo malo sutra da se popnemo, sad smo skoro izlupili ovaj auto. Idemo ovdje. Profesionalizam, vidiš kako smo mi to uspjeli lepo da izguramo samo još do gore. Neće izgleda čak ni ovdje da se popne ovaj auto. Ajde, možeš ti to, tako je, jes, uspjeli smo. Ajde, zalet. Nemoj još samom da pregaziš. Ili jelena, šta je ovo? Jelen. Opa. Hajde malo kameru da promijenimo, ali to ne pomaže. Ovo je baš grozno ispalo. Ajde, to, jes. Konačno. Ali sad moramo da uzmemo zavet, ajde, zavet. Idemo, ajmo, ovdje, to, idemo. Izgleda da je ovaj challenge nemoguć. Ne znam da li je Sile uopšte uspio ovo. Nisam pogledao klip do kraja. Ne, odustajem. Izlazim iz kola, odustajem. Ovaj najgluplji challenge u GTA. Idemo sada da uništimo onaj tamo auto. Nisam trebao sada da izađem, ali čekaj da pripremimo mi jednu bazukicu za njega. Ili granate launcherom ili bazukom. Ajde, mi ćemo granate launcherom. Gdje je otišao sada? Eno ga tamo, vidim ga. Ne znam da li ga vi vidite. Evo ga tu, da mu izbušimo gume. Ne, to ćemo kad dođemo do tamo. Znači, ovaj challenge je neuspešan. Još radit ćemo, posle ovoga ću odmah da snimim challenge, znači da se popnemo biciklom na Mount Julian, da izbušimo mu jedan točak, drugi točak, znači da idemo na drugu stranu, tako, treći točak i četvrti točak. Sad, mali, ne, čekaj, dalje sam mu ja izbušio ovaj točak, nisam siguran. Jesam, dobro. Uzet ćemo granate. Čekaj kako rade muđe iz Srbija. Na sedište. Tako ti treba. Glup auto. Idi dole. I ništa ljudi, mene ljubi policija. Franklin će se baciti ovdje, napraviti 2 kolta unaprijed. I to je bilo to, sad ćemo da uradimo i umrli smo, ne veze. Znači sad ćemo da uradimo i bicikl challenge, tako da vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!